ja volim Južnu Ameriku zbog istorije, pred Kolumbovske, obožavam je. Jako puno znam o njoj, ali sigurno nisam saznao ništa preko serije, jer oni niko nije uzeo mapu da gleda gde je šta. To ih ne interesuje. Oni znaju da u Kolumbiji su zgodne žene, da one idu na transplantaciju grudi i guza, pošto je to trend. Oni sve to znaju, a nemaju pojma koja je to zemlja istorijski. E, to je ono što ja... To mi je žao, a mislim da bi to publika gledala ovakvim očima. Ovakvim. Jeste vi gledali one snimke, bili su pre par godina na televiziji Pink, koja je posetila jedan grad u Meksiku, čini mi se, gde se snimaju te serije. To je čitav jedan grad na ne znam koliko, ono, hiljada hektara. Koja je to produkcija, hiperprodukcija tih serija? Jeste vi gledali, gospodine Predić? Svaka serija ima 2 do 3 stana nameštena i tako da se tu sve snima. Jedna epizoda dnevno, prosim. I jedni te isti glumci, uglavnom. Isti glumci i obično se epizoda piše dan ranije, pa čak se dopisuje tog jutra. I glumci uče neposredno pre nego što izađu. Onda i nisu tako loši glumci, ja? Ali to traži tržište njihovo, boga mi svetsko. I pretpostavljam da dobro žive od toga. Vrlo dobro. Nikli su mnogi bogataši u Latinskoj Americi koji proizvode, rade produkciju tih serija. I čak u poslije vreme više zarađuju u zemljama Mediterana nego u svojoj zemlji. Gospodine Pletel, kad bi svi oni završili glumu, kako bismo ih uposlili? Umirao je bio i stariji. Bilo bi mesta. Tako da nije problem. Ima mesta za glumca uvek. Ne mora glumac da se bavi glumom. Glumac može da se bavi raznim stvarima. A nije li to tragedično da se dobar glumac bavi nečim drugim? Sada ide na neko takmičenje u američkom pravu, studira prava. Gospodica ne studira glumu, student 4. godine francuskog, prevodi za nas. I ovi mlađi su mlađi, ima vremena. Ima vremena. A da ih ipak pustite da vam nešto? Povu, neko mi zvedo ko vas. Ko želi? Samo sam hteo da kažem da je španski treći jezik u svetu, ili tako? Jeste. Treći govorni jezik u svetu je španski. Dajte nešto. Znate da mi imamo sličnosti sa španskim. Pošto ste vi, ja se sad usuđujem, jer ste vi to prvi izgovorili, rekli guza. Znate kako se kaže na španskom guza? Bunda. Bunda. Pa kao da se kaže nešto drugo. Hajde vidim šta, jo, ja ću se smoliti. Por qué? Pero no. Por qué, María Marta. Por qué. Yo te quiero. Yo te amo. Mamá, no. Abrázame. No. Por qué. Dale, María. Nunca. Nunca. Tú eres mi hermana. Tú eres mi hermana. Iako je reč o parodiji, profesor baš nije oduševljen. Ne, ja sam uvijek oduševljen kad njih gledam, samo se smijemo i tužno da je ono bilo bolje. Gospodin Špiček, on se dopalo ovo? Sjajno. Mi možemo da prodamo neku reklamu između. Eto je pitanje za gospodina Predića. Odlično, iz škole izvadili su suštinu. Iz škole Bate Miladinovića, gospodin Pletla zna, izašli su mnogi danas poznati glumci. Ja sad govorim o školi, Beogradskoj školi, ne govorim o Novosadskoj. Mnogi, mnogi, stvarno. Tako da ne bih se začudio da za nekoliko godina njih vidim negde ili ispred neke filmske kamere ili ispred televizijske kamere. Ali ako snimamo našu sapunicu, imamo ih u vidu. Imamo ih odmah. Imate li tih ambicija? Pa imao sam, ali izgleda da su me pretekli, neki ukrali su ideju, čujem da se to već sprema. Ja nisam uspeo tada da nađem dovoljno para, to je bilo 2001. druge. I u traženju para, evo, izgleda da su se pojavili neki. Malo nas je omilo to što je opet gospodin Pletel izgubio ovaj mikrofon. Ja čutim. Pa bez obzira što ćutite, mislim, treba da se čuje kako ćutite. To je, čini mi se, jedan od težih zadataka postići u glumi, ili tako? Da se čuje kako se ćuti. Pa jest.
Ali ono kažu da je suština glume u tome da glumac izađe na scenu, digne ruku, iskorači i kaže istinu. Jasno. Eto, to je suština. Jasno. Bude pošten. Da li neko može da nasluti na osnovu čega je gospodin Špiček ovako samouveren i superioran u odnosu na sve nas? Ja? Da. Vi to nesvesno odajete takav utisak. Ja uopšte ne vidim da sam superioran na bilo... To osetimo mi. ...odnosu na bilo koga ovde. To osetimo mi, a ja ću ako... Ja mislim da imam godina koliko ova devojčica ovde, ona je najmlađa ovde, sigurno. Onda sam ja superiorni, ja imam godina... Ona je jedina dobro glumila. Ona je stvarno patila, ostali su se smejali. Ne, zašto sam ovo naglasila? Rekli ste da ste radijski čovek i posebno ste to naglasili. A razlika između radijskih i televizijskih ljudi je u tome što radijski moraju daleko više sebe da daju u tom svom poslu od televizijskih. Zašto? Vi imate mogućnost samo tonom da se obratite slušalcima, da im zadržite pažnju, dok mi možemo malo da varamo i slikom. Vaš zadatak je mnogo teži, a s obzirom na tolike godine koje ste proveli u radiju, stekli ste jednu dozu samopouzdanja koju možda niste ni svesni. I sad, budući da ste me vi demistifikovali, sad sam izgubio publiku ovde u Vojvodini. Zašto mislite tako? Možda ste baš sad stekli. Kad su me videli. Pa, znate, ja sam radio i na televiziji, odstupamo od teme, pa sad se to pretvara u neku priču o nekim ličnostima ovde prisutne. Ali sam ja vas slučajno sve pozvala. Najmanje volim da pričam o sebi. Znate, čovjek kada je u prilici da ili odgovara na pitanje o sebi, on počinje malo i da se hvali. Ja sam radio na televiziji, godinu dana sam bio na državnoj televiziji i kada sam se vratio iz vojske, ja sam molio da me vrate u radio. Neka mi oproste ovde sve kolege koje rade, ali znate kako, ja sam vrlo disciplinovan radnik i dolazim na vreme, možda je to radi učinio svoje, kod nas se na sekundaru radi sve. Pa kad ja dođem, dođe reditelj, onda dođe rasvetljivač, pa onda nema kamermana, pa rasvetljivač traži kameru, kamera traži tonca, tonac traži šofera. I onda ako radimo eksterijeru, onda padne blende i onda ništa ne uradimo. Tako da, i onda ja, i drugo, mislim da je inače televizija nedruštvena, evo sad ko zna, ja ne znam ko nas gleda, umjesto da radi nešto pametnije u kući, on se zamajava, sluša šta ja ovde pričam, tako da više ne bih htjela pričati. Prepoznao je mnogo toga, gospodin Pletl, u vaše priče, jel da? Ne, ja obožavam isto radio, ja smatram da je radio, ja sam se u moj posao zaljubio, slušajući radio, bio sam suviše mali da bi zapamtio tog Orsona Velsa, znam anegdotu, znam da sam čekao ponedeljak i da sam kao mali se skrio ispod radi, ispod stola, ono, da bi slušao radio drame. I mislim da je radio jedna jako sugestivna stvar, koja zaista... Pa to je ona rečenica da radio ima više slika od televizije. Više slika, jer on u vašoj mašti pravi slike, a ovde vam slike natura, recimo, mikser, reditelj ili bilo ko. A ovde vi pravite svoj svet koji je mnogo obično mnogo, mnogo jači, mnogo lepši nego koji slika može da pruži. Mislim, televizija. Vlada Mihić, da li više voli radio ili televiziju? Pa, ja sam, nažalost, dete televizije, tako da moram priznati da sam radio uglavnom slušao muzičke emisije pre nego bilo koje druge, tako da jednostavno odrasli smo tako vreme kada je bilo sasvim normalno ne imati jedan nego dva televizora po porodici, tako da možda sam tu subjektivan, ali u svakom slučaju slažem se i znači sa ovog stručnog i sa nekog pričnog stanovišta da televizija može biti jako moćna, odnosno jeste jako moćna u mediju, da može biti jako dobar ako znate da ga iskoristite, ali s druge strane može biti i poguban. I tu se slažem, znači da kao jedno od rešenja da tog prenatrpanosti jednog termina sa pravim serijama jeste da jednostavno isključite televizor i to je, čini mi se, možda i najbolje rešenje nekada. Ako nema šta na televiziji, ugasite televizor, nemojte gledati ništa po svaku cenu.